Poštovani gledaoci, pratite vesti televizije Protokol K1. Pogledajmo najvažnije vesti koje su obeležile dan za nama. Započeto je čišćenje divlje deponije na ulazu u Donjem Stopanju. Održani izbori gradskog odbora Demokratske stranke. Sinoć je održana promocija knjige Aleksandra Saše Ignjatovića u Leskovačkom kulturnom centru. U organizaciji mesne zajednice i javnog komunalnog preduzeća Komunalac započeto je čišćenje divlje deponije kod mosta na ulazu u Donjem Stopanju. 25 godina unazad ništa nije urađeno u selu. Napokon ova vlast koja je sada došla krenuli su sa radom zahvaljujući Direkciji za urbanizam i izgradnju i javno-komunalnog preduzeća, rekao je danas Rade Banjac, odbornik Donjeg Stopanja. Evo tri dana radimo od restorana ovog dole i krenulo se, to je nekih 1000 metara, očišćeno je sa leve i desne strane, to je bilo šiblje, tako da niko nije mogao da prođe niti vozila, niti pešaci, tako da je to sad bezbedno. Evo kao što vidite koliko tog smeća očišćeno, za sada se krenulo s ovim, sada kad bude krenulo letnje održavanje, radit će se u samom selu čišćenja kanala za atmosferske vode, ali nažalost tu ne ide voda, nego idu fekalije, tako da i to je direkcija prihvatila da i to uradimo za ovu godinu. Inače, u plani program je ušlo izgradnja kanalizacione mreže koja je krenula. Miodrag Dimitrijević, predsednik mesne zajednice Donje Stopanje, zahvalio se svima koji su pomogli da se reši jedan deo problema koji već duže vreme tišti celo selo i dodao da su jedni od najvećih problema sela kanalizacija i putna mreža. U prostorijama gradskog odbora Demokratske stranke danas su održani izbori za mesto predsednika okružnog odbora kao i pet članova stalnog sastava. Danas su održani izbori za predsednika okružnog odbora i pet članova stalnog sastava. Izbori su se održavali od 9 do 17 časova u prostorijama gradskog odbora Demokratske stranke. Izbori su neposredni, dakle glasaju svi članovi, što je veoma važno. Moram da kažem da su kandidature mogle da se podnose do 26. februara. Inače, svi kandidati za koje danas glasamo dobili su podršku gradskih, odnosno opštinskih odbora sa teritorije okružne organizacije Demokratske stranke. Kandidat za predsednika okružnog odbora je Slobodan Kocić, diplomirani politikolog. Kandidati za članove stalnog sastava su Violeta Aleksić, profesorka književnosti iz Leskovca, Jelena Spirić, diplomirani ekonomista. Kandidat iz Bojnika je Dejan Stojanović, takođe diplomirani ekonomista, i iz Vlasotinca Slavoljub Mitov, specijalista interne medicine, i Miomir Kitanović, specijalista urgentne medicine. Rezultati današnjih izbora biće objavljeni do ponedeljka. Društveni centar u Bojniku, nekadašnji razvojni centar, ponovo je počeo sa radom i projektima. U okviru saradnje sa UNICEF-om i lokalnom samoupravom od danas se realizuje projekat pod nazivom Podsticaj za mlade u opštini Bojnik, koji će trajati 6 meseci, rekao je koordinator Dragan Đorić. U okviru projekta imamo više grupe dece. Imamo grupu dece 3,5 do 5,5 godina. Sa njima će raditi vaspitačica u centru zajedno sa majkama te dece. Radionice će se održavati jednom nedeljno. Imamo drugu grupu dece od 1. do 4. razreda. Sa njima će se raditi svakodnevno. U okviru rada sa decom bit će zastupljeni svi vidovi obrazovno-vaspitnog rada sa njima, sve ono što je njima potrebno. Imamo treću grupu dece, to su mladi od 5. do 8. razreda i oni će imati obuku na računarima svakog dana, odnosno u jednog dana u toku nedelje. Takođe imamo i grupu dece koje će se baviti sportskim, zabavnim i rekreativnim aktivnostima. To su deca
starijeg uzrasta, znači od 15 do 18 godina, i ona će dva puta u toku nedelje boraviti ili u sportskoj hali ili ovde u holu Doma kulture. Nabavit će se sto za stolni tenis, par šahovskih tabli, i oni će tu boraviti dva puta u toku nedelje i družite se međusobno i zabavljati se i provoditi korisno svoje vreme. Oko 65 dece biće uključeno u ovaj projekat. U centru će boraviti socijalno ugrožena deca. Projekat će najviše značiti deci od prvog do četvrtog razreda, jer u tom uzrastu deca najčešće ispadaju iz obrazovnog sistema, istakao je Đorić. Ja sam se potrudio da ta grupa dece bude, tako reći, najpovlašćenija, i oni će dobijati, pored znači ovog redovnog rada sa njima, obrazovnog, dobijat će i svakodnevnu užinu. To će biti i pomoć porodici, znači i deci, jer u situaciji smo da škola, odnosno lokalna samouprava, nije u mogućnosti da obezbedi besplatan obrok za preko 100 dece koja su stvarno ugrožena, siromašna u našoj sredini. Prošle i preprošle godine uspeli smo preko Ministarstva prosvete i projekta DILS da obezbedimo za 270 deteta besplatnu užinu. Ove godine taj projekat se završio, ne možemo, lokalna samouprava isto tako ne može, tako da ovaj, eto, 15 učenika će dobijati užinu, to je neki, da tako kažem, pomak. Vrednost projekta je 536.000 dinara. Lokalna samouprava će uzeti učešće u finansiranju tako što će opremiti zgradu, obezbedit će ogrev, struju i vodu i finansiraće jednog pomoćnika vaspitača. U Leskovačkom kulturnom centru sinoć je održana promocija knjige Aleksandra Saše Ignjatovića pod nazivom Trešnje od olova. Trešnje od olova zapravo predstavljaju našu stvarnost, nas. Izgubljene slatke trešnje koje smo jeli u detinjstvu, pisac Saša Ignjatović pronalazi u sebi i svom okruženju kada se okrene onom najboljem delu sebe, lišenom delovanja medija, tehnologija i loših uticaja sa strane. Trešnje od olova su naša stvarnost između lepe, rumene i ukusne budućnosti i mračne, teške i otrovne prošlosti. Pre svega, Južna Srbija mi je jako zanimljiva kao mesto gde sam nekada dolazio pre 20 godina nekim potpuno drugim povodima koji će biti u nekoj knjizi za jedno možda 3 meseca. Jurio sam neke ali aždaje i neke paranormalne pojave tamo početkom 90-ih i shvatio sam u okviru promocije svih ovih knjiga koje sam radio ranije od BG Bluza, Tajne srpskog jet seta i ove sada, da sam stvarno zapostavio Južnu Srbiju, i onda sam rešio da ispravim svoju grešku i evo krećemo od Leskovca, nastavljamo u Vlasotincu, bit će Aleksinac uskoro, tako da eto, ispunit ću i to. A trešnje smo mi koji smo preživjeli ovih 20-ak i kusur loših godina i za sve to vreme morali nekako da se sakrijemo, nekako da napravimo neki oklop oko sebe kako bi mogli da preživimo sve te udarce koji su dolazili sa svih strana. I sad mislim da je vreme da taj oklop konačno spadne i da mi onako u punom svetlu, što bi se reklo, izađemo na svetlo dana i krenemo u neku bolju budućnost, pre svega za našu decu, naravno i za nas, ali pre svega za našu decu. Mi smo te trešnje u olovu. Aleksandar Saša Ignjatović rođen je u Beogradu 1966. godine. Radio je kao urednik i novinar u redakcijama mnogih beogradskih listova. Napisao je autorizovanu biografiju Milovana Ilića Minimaksa Do gole kože, a kasnije i svoju zbirku priča BG Blues. U svečanoj sali grada Leskovca sinoć je održan koncert pijanistkinje Maje Raković, profesorke na katedri za klavir Fakulteta muzičke umetnosti u Beogradu. Thank you.
Maja Raković rođena je u Beogradu, diplomirala je na Akademiji umetnosti u Novom Sadu u klasi Konstantina Boginoa. Magistrirala je na Fakultetu muzičke umetnosti u Beogradu, gde je i zaposlena kao vanredni profesor na katedri za klavir. Prvi klavirski recital održala je u svojoj 14. godini, a tokom školovanja osvojila je niz značajnih nagrada za klavir i kamernu muziku. Koncertirala je i kao solista i kamerni muzičar u mnogim gradovima naše zemlje, ali i u Italiji, Engleskoj, Grčkoj, Luksemburgu. I po prvi put sviram u svečanoj sali grada Leskovca. Ovde je zaista jedan mnogo lep i inspirativan prostor i nadam se da će večerašnji koncert biti, kako je ovaj prostor inspirativan za mene, da će tako biti inspirativan za publiku. Na programu su izvedena dela Frescobaldija, Baha, Berbera i drugih. To su zapravo dela koja su polifono pisana i koja su veoma interesantna za svirača, a i za publiku, naglasila je Rakovićeva. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti televizije Protokol K1. Hvala na pažnji i ostanite uz naš kanal. Prijetno.